Znači, znaš šta bih te zamolila? Mi smo ovdje gledali gore ovaj tvoj nastup ovdje i sad kad bi ja se izula Dobra. i udrla te po glavi, bi se ti naljutio na mene? A, ne što? Ajde Ajde. Da. da. E, vidi, ovo je protiv mojih načela. Šta protiv? Ali tvojih? Nisam završila. Ja ti, Opet, molim te, samo sačekaj. Protiv proti mojih. Šta mene boli vidi, uvo? Vidi. Ba, tvojih, ono. Vidi. Ne mojih. Ne vidi, interesuje vidi. me. Liča. Znam, znam. Ne, ja ne. Me, imam ženu. stvarno me ne zanima tvoja načela i Sluša, sve što misliš me Slušaj, ja imam dete. Slušaj, ja imam im dete. Ja. Slušaj, kad bi sutra otešla, molim te me saslušaj. Ono... Moje dete ima šest. Vrlo uskoro ćete da krene te koncerte tvoje, kako god. Ako mu ti dozvoliš. Zašto bi mu ja dozvolila kao što si rekao punoletan? Ne razumeš baš šta ti a će biti punoletan, što ja da mu dozvoljavam, ja to je tvoj stav. Punoletan, onda nek ide. Ti si javna ličnost. Ti hoćeš da upravljaš punoletnim ljudima. Znaš? Samo sekund, ti si javna ličnost. Ti mm. predstavljaš ja ne i ne govoriš o tome šta je dobro, a šta je loše. To je moj Ti trebaš stav. da budiš uzor mladima. Ne treba. Ma nemoj. Evo ja kažem ne treba da budem uzor. To što ja radim nemoj da radite. Ja nisam uzor. I nikad nemoj da slušate ono što ja pričam. I tu se priča završava. Ja ne promovišem ništa. Ja nisam promoter. I ne slušajte šta ja pričam. I to je to. Roditelji ili nemoj deci da puštate ono što ja pričam. I? I šta dobijaš time? Evo, jesam sad ispravan. Nisi ispravan. Pa, ni, pa ne može, Bajo, ne, ti... Nemo, bilo molim zbim, ne, molite sa Bajom. Ne može, Lepo džabe. Lepo ti je rekla, džabe, ne, ono, nisam baja. ne, Teška priča. Ko je teška priča? Nijednim, na, nisi nas demantovao, samo si neprijatan i nekulturan. Uopšte ne, nas nisi demantovao, naše stavove. Ne, to je reality te priče. Tjubi. Koje je reality priče? Znaš zašto smo te zvali? Ne, ne, ne. Zato što ne vidimo ne da ne nešto nije ne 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 okej. Okay. Zato što mi na mene. ja se ne sa tobom, ja Kaž ti samo osim da nisi u pravu. Znam, ti hoćeš kao nešto i mi svađamo, ne mogu se svađati. Neću da je... se svađam, vidi, ne zanima me da se svađam. Držim ovo u ruci, razmišljam da li da te udarim, da li ću ja tako da uh, pljunem na samu ja se, sebe. Ne, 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 jeste ja osjećaš srećno kada bi to radilo. Tako što udaram nekog drugog. Da. Ja bi se osjećala srećno da budeš. Onda reči. vrati tu papuću, nisi za to. Ali ti ja se osjeća srećno. Da ti udaraš, ali ti da ga udaraš. Ali ja se ne osjećam srećno. Ali ja sam o to ja mogu. Ne, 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 radiš ono gdje se osjećaš srećno. Znači, ja ne znam što si izula tu papuću. Pa, ono znači, ja pa samo ti pokažem da si možda da uradi. to je prvo hladno oružje. To je hladno oružje. Kako je hladno oružje? Što si ti izuvaš onda? Ako ne, pa evo piše da je čarapa hladno oružje. A što ti izuvaš onda? si Znači, ja ti sam samo rekla da ja to isto gaz. mogu da uradim. Šta Nema. neću da budem? Nikad nećeš biti gaz. Koliko ti imaš godine, izvini? Ja, četiri i pol.